Kužu, opet stalno. Kaj bilo? Ne, klik, stalno poruke šalje. Pa dobro, kaj se uopće baziraš oko toga, sam ga bloka i to je to. Ajde, ajde, da ti pokažem, ajde. Gle, znači, samo odiš tu, stisneš ovako, i evo, blokiraš, eto. I više te neće smetiti. Sad mi neće više možda. Neće, ne mene ništa sad više. Mi se, hvala. Ništa, ajde, vidimo se. Ajde, vidimo se.